Još jedno dete strada. Glavom klonulo. Muk je gde sila vlada. Gde to grešimo? Dobro je, nisam ja, nit mi familija. U tebi bore se, imaju pištolje, bombe i tenkove. U tebi suzama guše se. Šta ti je u glavi? Hej! Zombi! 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 Još jednoj majci stade srce slomljeno. Ćutimo, šta nam rade, mi to grešimo. Isto je desete ili devedesete, u tebi i dalje ratuje se. Imate pištolje, bombe i tenkove, u tebi sve umire. Šta ti je u glavi, je zombi, zombi? Šta ti je u glavi, je zombi, zombi? Još jednoj majci stade srce slomljeno. Ćutimo, a šta nam rade? Mi to grešimo. Jel isto je desete ili devedesete? U tebi i dalje ratuje se. Imate pištolje, bombe i tenkove. U tebi sve umire. Kak je u glavi? Hej! Zombi! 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 Šta ti je u glavi, je zombi? A šta ti je u glavi, je zombi? Zombi. Hvala. Hvala.